Dobroveče. Za početak našeg za početak našeg razgovora, recite nam, kada ste bili mali, sa čime ste se najviše igrali? Barbikama, apsolutno. Da, imala sam mnogo barbika, imala sam i kućicu za barbike. I sećam se da sam 99. ono kad je bilo ono nesretno vreme, jel, bombardovanje, kad niko nije imao pare, da sam ja, znači imala sam 9 godina tada i užasno mi je bilo ono bitno da imam novu barbiku i onda sam nekako moje izmanipulisala da mi kupe užasno skupu barbiku za to vreme. Tako da to baš pamtim i tu barbiku čuvam i dalje. Koje su vam najlepše uspomene i eto neki događaj koji su vam ostali u sećanju? Pa ja sam imala jako, imam mnogo drugara iz Pazove. Ja sam odrasla u Staroj Pazovi, tamo mi je porodična kuća i nekako i dalje se družim sa njima i za Pazovu me vezuju upravo ti drugari. Mi smo bili jako kreativni kad smo bili mlađi. Čak smo i tad, ja sam već tad počela kao ja opravimo neke predstave, skečeve, pa ko zna da peva, peva. Pa onda organizujemo celovečernju kao priredbu u kojoj bude svega, neko priča viceve, neko recituje, onda glumimo jedan deo. A sećam se kad smo spremali predstavu Snežanu i Sem Patuljaka, tada je ovaj, par nas je želelo da glumi, ali nisu baš svi bili vični i onda nismo mogli da sakupimo 7 patuljaka i sestru i mačeku, nismo mogli da imamo celu podelu. I onda smo napravili predstavu koja se zvala Snežana bez patuljaka, jer nije bilo šanse, nisu svi hteli to da igraju. I sećam se da onda kada smo već kao napravili Snežanu bez patuljaka, onda smo umjesto jabuke upotrebili da Snežana jede šunku. Kao, to nam je bila fora, kao ona ne pojede jabuku, nego ona pojede šunku i zagrlo se, eto. Za koju knjigu ste bili vezani kao mali i koja vam je sada omiljena? Vidiš da, to ti je baš teško pitanje. Ja sam baš voljela da čitam te lektire. Ne mogu da kažem da su mi sve bile zanimljive, nisu daleko od toga, ali znam da sam pamtila sam Tom Sawyera, baš to pamtim, da mi je ostavio utisak. I kad su cvetale tikve. To je možda malo kasnije, neke kraje, mislim, osnovne škole. Kada ste se prvi put zaljubili i koji vam je bio omiljeni predmet? Čekaj da vidim. Kada sam se prvi put zaljubila u 4. razredu na ekskurziji, tad, kao da sam postala svesna da čovjek može da se zaljubi uopšte. Omiljeni predmet mi je bila matematika. Znam da nije baš tipično, ali ja sam bila baš dobar matematičar, išla sam i na takmičenja iz matematike i nekako mi je to baš išlo i u srednjoj školi su moji profesori mislili da ću upisati matematiku i bili su strašno razočarani što sam upisala glumu, ali posle kad su odgledali nešto moje, sećam se moj profesor Fabijan, koga obožavam, koji je verovao da ću ja na kraju da upišem nešto što ima veze sa matematikom, kad je čuo kao ne, zašto si upisala glumu, i onda je odgledao jedan moj film i sećam se, čestitao mi je, rekao je, ipak si glumica. I kao to mi je bilo olakšanje. Da li ste se bavili nekim sportom ili imali neki hobi? Jesam, bavila sam se odbojkom dugo, 7-8 godina, i obožavam odbojku i dan danas, nekako sa društvom, igram više na pesku kad se organizujemo. Trenirala sam i karate neki par godina, tu imam plavi pojas. Plesom sam se bavila, bavim se i dalje nekako. Kroz ceo moj život se ples provlači. Bavila sam i u osnovnoj školi, sam išla neke časove koji su bili organizovani tu u školi i posle u neke škole plesa, tako da to su neke aktivnosti koje sam imala. Kada je počela ljubav za glumom i da postanete glumica, ta neka želja? Pa kažem ti, ja sam već sa 7 godina igrala prvu predstavu, nije baš bila sjajna, ali sam već tad želela da budem na sceni, baš sam želela. Posle sam bila u nekim dramskim sekcijama, a malo ozbiljnije u 8. razredu. Sam otišla u amatersko pozorište Dadov, tamo sam bila 7 godina, cijelu srednju školu i malo posle toga. To je onako malo bilo ozbiljnije, sam imala predstave, časove glume, časove dikcije. Igrala sam čak i jednu predstavu profesionalno. Već sam tad malo ozbiljnije počela se baviti. Ko je bio vaš idol iz sveta glume? Moram da vidim, Milena Dravić. Pa, evo, za kraj naše emisije, šta bi poručili onima koji bi želeli da se bave glumom?
da pokušaju. Da ne moraju nužno da se bave njome kao da im je to profesija, može da im bude i hobi, ako prosto ne dobiju potvrdu da su za to. Mnogi imaju želju, ali u nekom trenutku ne upišu akademiju, onda nemaju drugu opciju i onda tako malo... Mislim da treba da imaju drugu opciju. Ja sam isto imala i upisala sam, bila i filozofski fakultet, ali znači nek pokušaju, pa sad ako im uspe, uspe. Hvala na razgovoru. Hvala. Hvala vama.